Dobar dan. Dobar dan. A interesuje me da li je žućka tu? Pogrešili ste broj. Molim? Pogrešili ste broj. Interesuje me da li je žućka tu? Pogrešili ste broj. A znaš šta sam ja hteo? Šta? Ko se javlja? A koga vi trebate, žuća nema ovde, vi ste pogrešili broj. Molim? Pogrešili ste broj. Šta to govoriš be? Broj ste pogrešili. Molim? Pogrešili ste broj. Šta govoriš be? Halo? Halo? Dan. Halo? Dobar dan. Dobar dan. A interesuje me da li je žuća tu? Kako se preziva žuća? A znaš šta sam ja hteo? Kaš... Ja sam dobio jednu pošiljku, jedan veći koferat i na njemu piše Engleska. Na osnovu toga ja u Engleskoj nemam nikoga. Dobro. Molim? Kažete da li u Engleskoj nemate nikoga, pa šta treba s tim kovertom, da? Ko se javlja? Molim? Ko ste vi? Žuća, kažete. Molim? Pa ja sam žuća, sad mi je dečko rekao žuća, treba, nije razumeo, ja sam žuća, kažete kakav ste kovera dobili? Šta to govoriš be? Molim? Šta to govoriš be? Šta sad? Ja vas ne poznajem, prijatelju. Pa ja sam žuća, ne za koga vi trebate na ovom broju, okrenuli ste 699996. Molim? Okrenuli ste broj, ja sam žuća, sad mi je brat dao da pričam, nije razumeo, tražite žuću, ja sam žuća, izvolite. A znaš šta sam ja hteo? Kažite, ne znam. Da mi zaguriš kuriš jebenci deste rođeno! Ej, da ti pušim kuraka, tako? A ja ću da ti jebem ženu u ljubicu, znaš? Oli? U dupe ću da ti jebem ženu, tako bi zabrao za materu. Je ti jasno? Moriš be! Ma ne bi da im sve štelo, da ti ne bi jebao mama, sad ću dokonujem bre ovu interventnu službu da ti dođi na vrata da te pojebu. Živo jebeni! Hoćeš da te jebe mama, a? Jebem ti sve živo, pa koji da si? Ma koji bre kurac ti zoveš ovdje i traži žuću? Znaš šta se kaže, ko traži žuću, svršim ga na pluća. Jaj! Trebam nekom nešto. A? E tebi treba nešto? Pravi? Lešinar, pa ti si zvao ovaj telefon govnjarko bre, majmunski. Jebat ću te usta bre, pička ti materina bezobrazna bre. Šta to govoriš bre? Šta to govorim bre, ko si bre ti da zoveš ovaj telefon i da tražiš tu i da baljezga stvari bre? Nemo da ti jebem mater bezobrazno bre, kakav koverac si dobio iz Engleske bre? Ma sreću je ti. Ma nemoj da ti jebem mamu bezobrazno, narkomansku, pijandursku. Ne moš kuriš jebenci deste rođeno. Pa jebem ja tebi deste. Nerođeno i rođeno, jebem ti ženu, jebem tebe u mozak, bre. Šta to govoriš, bre? To što si čuo, bre. Što si zvao ovaj telefon, bre? Ej, bre. Trebam nekom nešto. Pa kome treba? Zašto ste zvali ovaj telefon? Da čujem. Na osnovu toga, ja u Engleskoj nemam nikoga. Pa šta, ovo je Srbija, nije Engleska. Sve sam ti toga, jeli, papane? Sve. Jeli, majmune? Ko ste vi? Ko sam ja? Ko se javlja? Što se ja? Pa ti si zvao, bre. A znaš šta sam ja hteo? Šta si hteo? Da mi propušiš kurac, jel to? Da mi zaguriš kuric, jebenci, gde ste rođeno? Jao, sad će moja majka da se javi. Šta to govoriš? Halo, halo, kažete? Gospodine, ko vam treba, gospodine? Divo, pa koji da si? Kažete, gospodine. Šta mogu da učinim za vas? Jebem ti mamu i mami si sve ti živo jebem! E majmune, nemoj da sad pronađem preko ove službe telefona dakle zoveš da ti se ne jebem keve. Prvo ću da te jebem, posle ću da te bijem, da znaš? E znaš bre? Vas ne poznajem prijatelja. Ovo bre, za to pismo ćeš i jedna jebaćeš bre, pa sad ću da zovem poštu i da vidimo dakle zoveš, razumeš? E, očekuj me za pola sata kod tebe na gajbi, jebaću ti sve, usta ću te jebat. Razumeš? Jebem ti mamu i mami si sve ti živo jebem. Ozbiljno.